U duhu dana šale, produkcija Elite odlučila je da se našali sa poznatim ličnostima. Tako su ovog jutra Darka Tanasijevića, voditelja Elite 8, šokirali informacijom da će se finale popularnog realitija održati ranije nego inače, a on se šokirao. Jesi li tu? Jesi li gledao Pink sad? Upitali su ga. Hej, ne, evo sad sam otvorio oči, šta bi, sad sam se probudio, odgovorio je Darko. Javili da se skraćuje Elita, finale u maju, vrati 10 minuta Pink, nastavili su. Ma nema šanse, sad ću da vratim, odgovorio je Tanasijević šokirano. Vidi, svi smo se šokirali, poručili su mu, a onda su odlučili da mu otkriju da se radi o prvoaprilskoj šali, što ga je zasmejalo do suza. Jao, šokirate me od ranog jutra.